imamo što više programa i da u isto vreme odgovorimo i zadacima manifestacije koji uvek postoje. Inače, manifestacija je potaknuta od strane stručnih institucija, Nacionalnog komiteta. Veče ljubavi, veče nade i veče vere. Ja u ruci držim letemo u naše lepe đurđevdanske vence sa željom da budemo zdravi i ja sada kažem... I da ga hvalimo i da ga ne hvalimo ostaje u srcu svakog Piroćanca jer je to ona najlepša šara koja se vidi i na nama i u nama. Ali ja ću pokušati na jedan malo duhoviti način da progovorim o tom čini. Što rekli svi naši. Pa ne samo što drži i teško i žeško, nego i cvrs oslonac dava. Kad čovek nema paru, on se navalja na reč. Pa navalja se i na narod, na sve kakvo mu može da de potporku. Ama te kvaja potporka, vrbova za glavka. A dojde li čovek do paru, pojaka mu potporka od tuja ne trebe. E, ali parata ne je za svakoga. Što kažu naši, daj na čoveka paru ili vlas, pa mu gledaj čudilata. Nekoj stane opasan i brljiv kako ne rez, pa nalati na sve i na svakoga. Neko i kad dojde do paru počne se diza perušinje pa odlati kod rndarsko tetivo. Nekoj pa zabrazdi na jednu stranu kako neprezano govedo pa ga ne možu držiš sve i da očeš. Nekoj pa drži široko prstavo šaće pa i ne oseti kad parete otidu u nevidelicu. A nekoj će stisne ko alaber i će sve pa ne udelije u nos i sve pobrže odi i premrežuje sokaci. Iz Makedoniju uprčil se napravo čur u nebesa.